Joj, sad ću da idem na kafu, jedva čekam. A šta mi treba da idem na kafu? Mislim ništa. Ajde, idemo. Neko mi je pitao, Parkiću, što si tako uvek srećan? Jel imaš nešto pozitivno uvek? Joj, pa nije baš tako. Ja sam tek sad došao u Beogradu, još ne znam kako će da bude, šta će da bude. Moram svakako da zaradim para, ja sam tek otvorio Akademiju korejskog jezika, ali ne znam da li će da bude uspešno ili ne, uopšte nisam siguran. Ali pa, nema veze. Ok, dobro, verujem da će biti bolje. Znam da izgleda, ja ne razmišljam ništa, ali stvarno ja razmišljam puno stvari. Ja sam malo pre nekoliko godina, ja sam planirao puno stvari. Ja sam bio takav čovjek, ja sam planirao puno stvari. Na primjer, danas ću da radim ovo, sutra ovo, sljedeće nedelje ovo, sljedeće godine ne ovo, tako nešto. Ja sam planirao mnogo stvari, ali na kraju ja sam primetio da ništa nije se desilo kao što sam planirao. Znači, plan ne ide baš tako. Život niko ne zna. Ali stvarno pre nekoliko godina kada sam odlučio da studiram srpski jezik i da učim srpski jezik ozbiljno, mnogo mi je rekao, ej Parkiću, šta ćeš da radiš i sa znanjem srpskog jezika? Ma šta ćeš, brate, šta ćeš? I onda ja sam mnogo brinuo o tome, znači za budućnost, kao na primjer šta ću da radim, stvarno ja sam bio pod stresu puno. Ali inače ja sam verovao jednu stvar. Ako dajem od sebe i ako se stvarno trudim, onda budućnost dolazi. Inače, želim vam super dan danas. Ćao! Ja moram da idem na kafu. Ćao!